Ja sam tu jednim povodom, ne mogu još uvijem da vam otkrijem kojim, ali gledat ćete me u narednom periodu. Gledat ćemo se. Gledat ćete. Ali to je najbitnije. Ne znači. Ja sam onda u pitanju možda neki novi projekti, već nešto da vam otkriješ malo samo. Ja ne sam ništa da otkrijem, danas smo razgovarali, ali sutra treba da se potpiše ugovor, tako da... Ajde, da ne pričam ništa za sad. Dobro, ti si bila neko ko je, nisi rekla ne za ovaj realityju, ali da li bi ušla recimo ponovo u jedan takav format? Pa ako bi ti sad odgovorila na to pitanje, ja bih ti direktno odgovorila i da li ću ući ili neću, ali i dalje neka to ostane tajna. Dobro, ajde da gledamo da hipotetički ako bi ušla, obzirom da znamo neka imena koja će se pojaviti u tom istom realityju, tipa Gagi Đogani, Saška Karan, Lepi Mića, je li imaš već negde u glavi s kim bi ti mogla onako potencijalno da se družiš, a s kim ne bi? Pa, svako ću se družiti sa svima njima. A ko će se družiti sa tobom? Ja ću se družiti sa njima. A sad me čeka taksi, morala bih da krenem. Čeka me mali odmor pre posla. Ljubim vas. Hvala.